Hvala predsedavajući. Mislim da je vaš potez pokazao još jednom svu neravnopravnost u tretmanu poslanika, jer kada poslanik iz vladajuće većine postavi pitanje, on može da pita i 6 minuta dok ne završi svoje pitanje. Vi ste kolegu prekinuli i niste mu dozvolili da završi pitanje i ono što imao da kaže još 10 sekundi. Postavite pitanje, kolega Đurišiću. Pa, pitanje je koliko smisla ima postavljanje pitanja, gospodine predsedavajući, s obzirom da na postavljanje pitanja ne dobijamo odgovore. Ne dobijamo odgovore mesecima unazad. Kada vlada misli, recimo, da sprovede zakon o javnim preduzećima, koji je, kada je donošen ovde, odredio nekoliko stvari. Prvo, da će svi direktori javnih preduzeća u Srbiji biti izabrani na konkursu. I da će taj konkurs mora da se završi do marta 2017. godine. Druga stvar je da će se na konkursima birati najstručniji ljudi, a ne partijski podobni ljudi, da će taj zakon konačno dovesti do raskida veza između političkih partija i javnih preduzeća. Ništa od toga se nije desilo. Zakon koji je donela ova većina nije ispoštovan. 90% javnih preduzeća vode vršioci dužnosti. Konkursi nisu završeni, a vršioci dužnosti su gotovo po pravilu visoki stranački funkcioneri SNS-a i SPS-a. Ili PUPS-a. A onda se borba radnika za svoja prava u tim javnim preduzećima proglašava političkom borbom i političkim napadima. Zato što vlada nije ispunila svoju obavezu. I ako sam ja postavio pitanje pre nekoliko meseci kada će to da se promeni, predsednici vlade, kada će da se završe konkursi i da budu izabrani direktori, a ne vršioci dužnosti preduzeća, odgovora nema. I koja je onda svrha postavljanja pitanja? Koja je svrha kada ja postavim pitanje ministru Stefanoviću da li je namerno ili slučajno slagao? Slagao kada je rekao da protiv učesnika protesta borba protiv diktature neće biti preduzimane nikakve prekršajne radnje, a danas vidimo da je ne dvoje ili četvoro mladih ljudi učesnika tih protesta iz aprila meseca ove godine, nego 34 se nalazi na spisku prekršajnog suda koji želi, suprotno najavi ministra policije koji je rekao da policija neće preduzimati nikakve radnje iz prekršajnih prijava, vidimo da je policija i te kako radila. Pratila je te mlade ljude, identifikovala ih je na ne znam koji način, a onda je podnosila prekršajne prijave kao organizatore protesta. A oni nisu bili organizatori protesta, protest nije bio organizovan nego spontan. Onako kako to zakon predviđa. Mogućnost spontanih protesta. I zašto onda ja da postavljam pitanje ako ne mogu da dobijem odgovor? I poslednje pitanje koje sam postavio, a možda ću dobiti odgovor danas, jer je između onih kojima sam postavio pitanje predsednice vlade i potpredsednice gospođe Mihajlović,